I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi serijal Call of Duty Modern Warfare 3. Ovo je dobra igrica, evo kao što vidite počeli smo. Ja sam ovu igricu prešao jedno 3-4 puta sigurno i sad ćemo da vidimo. Nisam baš sve ni zaboravio, ni zapamtio. Ali jako dobra igrica, jako dobre grafike. Oh fuck. I da ne odugovlačim, počnemo da igramo. Ok, izašli smo. Zadatak ja mislim da je da treba da uništimo neki kao neku antenu koja blokira signal ovim ovdje likovima. Tako da sad ćemo da imamo. Jao, već je da mu ubio. Ja tako loše gađam ljudi. Ja tako loše znam ovo da igram. Nećeš. Gdje si pošao bre? Gdje ćeš? Kvo si ti? Ovi bolje pucaju nego ja vam kažem. Čekaj, pade mikrofon. Inače ako vas zanima kakav je mikrofon ja što koristim zato što se malo loše čuje, je od slušalica. Okej, ti si došao. Sad ćemo headshot. Sad. Jel izlaze? Izlaze. Ne! Koji ga pogodi? Ne. On je dobro. Jeste dobro. Stigli su naši. No shit jebote, ko je ovo puška? Uuu jebote. O. Ne. Ujebot. Čekaj, gdje, nema ovo. Jel treba nekog da pratim, ne? Nije. Aha, eno ih. Ujebot. Okej. Ujebot. O! Bež. Trči, gotovo. O, ubiše me. Če mu ubio ljudi, će mu ubio. Dobra, nisam ubijen. Živca. Ok, imam dobri metkovi. Ok. Krećemo. Opa! Što su udario bre? Ja mnogo metkovi traži. Što, pa volim da pucam, šta hoćeš? Gdje sad? Što sam se vratio? Okej. Gdje, evo ga. U stari dvojica. Čekaj, oba dvojica sam ubio, nis. Dođi, mili kill, ne. A što bega bre? Ovo ste vidjeli beg od mene? A begaj. Ajmo. Okej, neću previše da trčim. Idemo. Ajde. Evo ga. Idemo. To je bio jako prevelik fail. Šalim se, nije. Okej, krećemo. Idemo. Ajmo. To su Grinch Truck i Sandman. Ova jedinica, ja mislim da se zove Delta Force ili tako nešto. A ja se zovem Frost. Ja sam Frost. Okej. Evo vidite, Sandman. To mi se sviđa što piše ovako. Okej. Izvolite. Zapamtio sam da je na G. Ne. Ne, jebote! Pa jebote, ne! Ne!
Marš, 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 stoke, stoke, stoke. Ja begam. Niste više stoke, ajde. Sad ste... Ma šta ćeš ti bre, šta ćeš? Šta ćeš? Aha, još ste tu, ja, još. Menjam pušku, ne mogu više. Aj sad. E, sad ću im jebe mater. Ne, šta je, beži. Dobro je. Šta, šta? Aha. E, sad trčim. Aha, tamo je ovo. Trčim. Mej, ej. Ja tako loše gađam. Čekaj, šta je? A ovo dole nešto piše na 3. Ne! Dobre. Ovako. U, a, da, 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 povećava ovaj. Povećava kao snajper sad. Dobro, ne baš kao snajper. A. A, neć, neć. Nećeš, nećeš. Begi sad. Begi gore. Mogao sam i mili. Kill. Ej, ej, ej! Ej! Ej, pa smiri se! Ej! Nećeš, nećeš. O, ovdje imamo ovo. Super. Čekaj. Tamo. Ej! Mamu, ti jebem tvoju. Daj mi pušku. Trk, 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 trči! Trči tamo, ja mislim da ima jedan. Aha, evo ga. Gotov je. Ajde! Ja znam šta je ovo, zametko je. Evo ga. Uuu, bio sam moj. Ne! Mars bre Sandmanu, jebem ti mater. Beži tamo, beži, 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 ajde, beži, ajde. Ko puziš ti? Ovaj mi puzi. Puzi. Trči. Trk, ne! Trči bre. Sad. Ne derite se pa vi. Trk. Sad, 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 sad. Idemo. Ujebat. Uuu, ovo je bilo dobro. Uuu, šta vas je. Se toliko niste? Imaš još? Ne, nije ovo. Pucao sam u prazno. Neću. Može. O! Okej, će me čuvate. Kad ste me pa vi čuvali, majke vam. Ne, ne. Puni bre to! Ne. To, to, nije. Oćeš. Yes, to je to ljudi, to je to, adios, ok, vratimo na pušku, skinemo ovo,
I sad vam se, ja mislim, vraća signal koliko čujete. Valja čujete. A! Gore su! Ne, jebem te usta! Jo! Ne mogu da verujem. Imam onog... Onog... Da, raketu, yes! Idemo! Yes! Yes! Ubili smo ih, idemo dalje. Šta je, bravo? Šta, ba šta hoćeš ti? Šta? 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 Ne... A nema to ništa, nema, nema! Što neće više četiri? Četiri! Neće, ne! Ok, krećemo. Ajde! A, f. Idemo. Ok. Idemo sad. Oh jebote, bog, ovo sam od uvek želeo. Minigun! Okej. Okay. Idemo. Ovo Overlord što vidite, ja mislim da je to kao neki štab ili general. O jebote. Jebote, bog, odakle dvojica? Ču te downujem ja tebe ako ne učutiš. Jebem vas usta, odakle trojica sad? Okej, okay, jedan je otišao. O, dvojica. Okej, okay, i... Ne, toliko. Jeste, ujebot. Evo sad. Okej, okay, skeniran. Ding, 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 ding. Idemo. O, jebot. Marš pička ti materina. A jebem te usta. A? Marš bre! Ti mi se dereš ti. Ko si ti bre? Ja. Ujebem ti sve. Toliko. I sad će u nas da se zakači kao i uvek. Ujebot. Znao sam. Znao sam. Pa idite! Ajde! Okej. Okay. Šta psuješ bre na helikopter, vozite ovoliko, a ti psuješ njega. Drž se! Evo ga. Okej. Okay. To je bilo to ljudi za ovaj klip, znači ovo je prva prva misija u Call of Duty Modern Warfare 3. Završili smo je i u sljedećem klipu, znači radimo tako po misijama, znači radit ću svaki klip po jedna misija. I to je bilo to ljudi, nadam se da se svidio ovaj klip, ako jeste obavezno ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.